Srbija će uvek biti spremna za dijalog i kompromise, ali ne na ucene i pretnje, poručio je predsednik Aleksandar Vučić, dodajući da je zadovoljan reakcijom Unije na izjave Aljbina Kurtija. Oni su ljudi, pretpostavljam, morali da reaguju, pošto ne vidim nikakvog više smisla, nije imao dijalog ako Kurti zaista misli sve to što je rekao. Tako da čekat ćemo još malo da vidimo da li će čovjek malo da se upodobi, da razume šta su obaveze Prištine. Ako to ne bude hteo, takođe hvala. Mi ćemo biti spremni za dijalog, a on ako hoće, hoće, ako neće, ne mora. Vučić poručuje da će Priština morati da ispuni svoje obaveze, jer bez toga, kako je rekao, Kurti može samo da mašta o onome što izgovara.